Ja lično mogu da kažem da je za mene 2023. bila vrlo uspešna. U okviru nje sam i promenila svoj posao, zadržala sam svoju poziciju u real estate industriji, ali ono što me posebno raduje jeste što je biznis okruženje, pa sama real estate industrija počela više da se bavi održivim temama, ESG temama, koje su bile veoma zastupljene kako u medijima, tako i na poslednjim sastancima i mogu samo da kažem da je zadovoljstvo da poslovna zajednica Srbije razmišlja o pravcu održivosti, tome kako možemo da doprinesemo da naše okruženje i naša sredina budu bolje i uspešnije. Moram priznati da uvek može bolje. Ova godina je mogla mnogo bolje za nas. Nisam strog, ali mislim da je tako. Farmanova je to bila izuzetno interesantna godina. Prvi put posle 30 i nešto godina kao apsolutno domaća kompanija ušli smo u neke strateške vode sa stranim partnerom i to je obeležilo ovu godinu. Napredili smo tehnologiju proizvodnje naših proizvoda, što je od velikog značaja. Malo smo se otrgli od uslužne proizvodnje nekih eminentnih evropskih proizvođača i akcenat dali na sopstvenoj snazi. Tako da je u suštini godina bila uspešna, nadamo se mnogo boljim rezultatima u sledećoj godini. Pa moram da kažem, naša poslovna godina 2023. bila 50% bolja od 2022. s obzirom da smo mi brend koji je došao krajem 2021. u Srbiju. Tako da smo 2022. godine polako tržište ispipavali i sve, ali sada već, evo mogu da kažem slobodno da je 2023. u nekim segmentima premašila naše očekivanja. Negde rastemo, borimo se još uvek, ali nismo dostigli one što želimo, ali svakako bolje. Iza nas je jedna vrlo uspešna godina, vrlo smo zadovoljni. Ništa manje ne očekujemo ni ovu 2024. Kad imate jedan dobar tim, onda nekako sve izazove brže i bolje savladate uz dobre saradnike i dobre partnere, imate i uspešne godine. 2023. za Eurobank direktnu bila je prilično uzbudljiva. Donela je neke promene. U 2024. godini očekujem takođe dinamičnu godinu. I očekujem da nastavimo sa istim aktivnostima sa kojima smo se bavili i ove godine. Puno ulaganja u društvenu zajednicu, nastavljamo sa našim CSR projektima. 2023. je bila puna inspirativnih zelenih projekata. Verujem da će takva biti i naredna. Imamo puno naučenih lekcija i spremni smo da budemo još bolji i još više usmereni ka ekologiji i zaštiti životne sredine. Nama je 2023. godina bila vrlo izazovna i iznenađujuće dobra. Počeli smo je tako što smo shvatili da neke stvari moramo da menjamo, a onda se ispostavilo da te promene koje smo shvatili da treba da uradimo moraju da budu još dublje i veće i srećan sam što smo stvarno godinu iskoristili da te promene izvedemo na najbolji mogući način i zato mislim da će 2024. godine da bude jako dobra, bez obzira na sva dešavanja u političkom ili ekonomskom životu u Evropi. Mislim da mi ovde sa onim što smo sve pripremili, što smo uradili, što smo ovu 23. godinu iskoristili za promene, da će nam sve to doneti u 24. godini realizaciju jako dobro. 2023. bila je dinamična, izazovna i zabavna, a u 2024. očekujem barem upola isto.